smo već kod Italije. Ja došao u prva 3 dana za Lazio potpisao, ja u nekom motelu, a znam da je Brajo, je li on bio u Padovi ili ne znam gdje. Nije bitno, i zvoni meni telefon, a ja, tada nisam znao talijanski. A nakon 3 dana, ja govorim, šta ću ja sad, brate, ako se ja javim na telefon sam u sobi, ma neću. Ništa, aj. Opet zvoni telefon, ja govorim, jebate, šta sad ako ja sad kažem pronto, ovi me nešto pita, šta ću ja reći. Ma ja govorim, znaš šta, idem se javiti. I ja dignem slušalicu, i ja ti se javim, i ja govorim pronto. Znaš šta mi govori Brajo? Brajo na drugoj strani. Brate, sto ti? Ja govorim, jesam. Ja govorim, šta je? Da, molite, moj temo, reci mi kako se kaže. Malo bolje pečeno. A Brajo, legend. A to ti je Brajo, ja ti s Brajom